Ovo je već 24. trend, dakle to je jedna duga tradicija. Mi smo počeli još 1994. godine i kroz ove godine je trend evoluirao. On je počeo prvo kao jedan forum između univerziteta i privrede gde se razmenjivala poslednja istraživanja i neki budući pravci, a iza toga se postavila jedna nova potreba, a to je da se razmatra o problematici visokog obrazovanja. To je naravno došlo do izražaja pojavom Bolonjske deklaracije i uopšte velikim reformama u obrazovnom sistemu i pokazalo se da je to jako dobra ideja i evo već ove silne godine, dakle, trend je opstao kao takav i pozicionirao se i postao jedan brend, dakle, mesto gde se razmenjuju novi problemi, nova iskustva ili čak neke stvari koje će se u budućnosti, dakle, nešto što se predviđa da će se dogoditi, dakle, sve te teme se razmatraju na trendu, diskutuju u jednoj prijatnoj, opuštenoj atmosferi, dolazi se do odgovarajućih zaključaka. Ti zaključci se zatim distribuiraju u svim relevantnim i državnim i pokrajinskim i drugim organizacijama i naravno svim univerzitetima i fakultetima u Srbiji i na neki način doprinose razvoju visokog obrazovanja uopšte. Pa ovogodišnji trend je, dakle, privukao 96 radova, što je stvarno rekordan broj. S druge strane, imamo ukupno 323 autora i koautora ovih radova i oni dolaze iz 7 zemalja. To pokazuje da trend ima jedan, da kažemo, širi regionalni značaj, mada je tematika ipak vezana za visoko obrazovanje u Srbiji, ali neke teme su zajedničke ne samo za nas, nego i za region, pa i glavna tema digitalizacija visokog obrazovanja, to je karakteristika sad ne samo Srbije, nego uopšte i evropskog obrazovnog sistema i neke druge teme, akreditacija, standardizacija, dakle sve su to teme koje čija rešenja su uglavnom slične i u drugim zemljama i problemi su slični, tako da je ovo stvarno dobar forum da se o njima razmatri. Karakteristika trenda je da smo imali nekoliko izvrsnih uvodnih predavanja koje su u stvari donela ili otvorila odgovarajuće teme koje su opet na neki način specifične. Ključna tema je bila digitalizacija visokog obrazovanja, jer to je nešto što polako ulazi u visoko obrazovanje. Mi već dugo godina pričamo o raznim metodama nastave, o daljinskim laboratorijama, o daljinskom učenju, o elektronskoj upravi, elektronskoj administraciji. Dakle, puno toga se priča, ali sad se izgleda došlo vreme da se stvarno nešto i konkretno uradi i videli smo ovde više rešenja u tom pravcu i to je u stvari jedan dobar rezultat ovogodišnjeg trenda. Videli smo i specifičnu aktivnost koja možda nije karakteristična za univerzitet, to je ta promotivna marketinška aktivnost i tu je rezultat toga je ova monografska publikacija koja je ovde prvi put predstavljena. Dakle, očekujem da će to izazvati velike reakcije u smislu pozitivni, jer mnogi fakulteti sprovode takve aktivnosti, ali sad smo prvi put videli da one mogu biti zasnovane na nekim naučnim istraživanjima, dakle na naučnim jednim postavkama i da te aktivnosti imaju jedan osmišljen karakter koji, kao što ćemo vidjeti, kao što je primjer FTN, i daju rezultat, konkretan rezultat u unapređenju i nastave i kvaliteta i broja upisanih studenta, pa čak i ono da je odziv u anketama zašto sam upisao FTN zbog visokog kvaliteta nastave. Dakle, to je stvarno jedan impresivan rezultat ovog istraživanja. Ovdje smo imali negde oko između 100 i 120 učesnika, što je isto jedan dobar broj. Uglavnom su to predstavnici fakulteta, univerziteta iz Srbije, ali imali smo i dobar deo studenta, tako da je bilo i interesantnih pitanja od strane studenta, što mislim da je jako dobro, jer oni treba aktivno da učestvuju u kreiranju visokog obrazovanja i uopšte atmosfere i načina rada u toj delatnosti.